Sećate se priče od zimu Sraše koji restaura 205-ice iz Grmovca i onog 205 Gentrija koji je bio projekat u razvoju? E pa gotov je i danas ćemo da uzmemo da ga provozamo. Kakvi zvukovi kad ne ugasite svetlo. Kao što smo najavili u klipu od pre par meseci, rekli smo da ćemo napravimo fotke ovog automobila kada bude gotov i da ga provozamo. To smo upravo odradili, automobil leži nenormalno, mnogo se dobro vozi zato što je bilšte na njemu i Raša je stavio malo deblje torzije 24 mm. Takođe tu su kočnice Saksara VTS veće 286 mm. Tako da ujeda kako koči, što se kaže. Ali i dalje ima onaj mehanički osjećaj, sve je nekako mnogo izraženije nego kod modernih automobila. Ipak, došli smo na ovu otvorenu lokaciju da napravimo fotke jer je auto taman i ovu zelenu boju moramo da izvučemo, a ako odemo u neku šumu, imat ćemo senke od drveća jer je sunčan dan i nećemo dobiti taj efekat koji tražimo. Krećemo sa fotkanjem. mm 1.8, krenut ćemo sa detaljima ovog automobila. Pero, sad će mi trebati tvoja asistencija, da sedneš u auto, da ga popričiš posred puta da napravim neke fotke. Ajde. Završili smo fotkanje i time smo ovekovečili ovaj automobil, tako da što se nas tiče, sad može da se raspadne ili da se preradi u neki trkački auto, ali neće, ovaj auto će ostati fabrika, kao što i zaslužuje, jer ih nije puno napravljeno, svega oko 1000 komada, a većina 205-ica GT kao i 405-ica MI16 su ranih 90-ih korišćeni u Francuskoj za sitne pljačke gde su palili ove automobile. Oni su bili dovoljno brzi i okretni da ih klinci ukradu, završe posao koji imaju i zapale. Srećom ovo je preživeo, a mi smo ga sada produžili smo mu život, što se kaže, zauvek.
obavezno lupite subscribe, zapratite nas na Instagramu, lajkujte ovaj video, a mi se vidimo u nekom od sledećih klipova. Ćao!